I pozdrav svima ljudi, ja sam Mari i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da radimo reakciju na novu bakinu pesmu koja se zove Prvi seks sa unucima. Mislim, ne prvi seks sa unucima, nego valjda sa devojkom. Sad ćemo da vidimo o čemu se radi u ovoj pesmi i samo pre nego što krenemo, želeo bih samo da vas zamolim da ako možete zapratite me na Instagramu marko.rokvić kako bi eto mogli još bolje da se povežemo jer ću možda uskoro raditi tamo i live, a meni bi mnogo značilo ako možete. Hvala vam puno i to je to, krećemo. Jednoga dana nevin sam bio, da jebati nikad neću, to sam mislio. Ali to je samo bila jedna mala greška, jer sam vidio devojčicu kako mi se smeška. Vidio sam očima da je riba luda, da želi samo da mi ona poliže muda. Gledao sam a ovdje moram stvarim, znači, ovo je dobra rima, odlična rima. Samo kako je baka vidio u njenim očima odmah da ona hoće seks sa njim. To je genijalno, ali nema veze, idemo dalje. Sam dobio dvojku, ta je imala u školi najbolju dojku. Prišao sam na odmoru i rekao čao bebo, da li znaš da još uvek ja nisam jebo? Budi mi prva i bit ću ti prvi, ne brini se, neće biti previše krvi. Bio sam maloletan, bila je i ona, u apoteci sam kupio 4 kondoma, kaže ona. Ali ja sjebim kao štuka, ono veri mi se hišu, dobra sam bruka. Dobar sam i ja, bit će dominacija, pornići su stvarno dobra edukacija. Razmišljam kako je okrećem u dogi, al kontam pre mene unutra bili su mnogi. Nakon škole ušao na base da se javim, ovo je dobro, ovo je dobro. Kada ti ga stavim, kad sam sa zvukom pičkovcu živi, skonto sam da trebaju viza i papir. Nadam se bukvalno zagrcnuo sam se. Će izdržati jeftin kondom i samo se brinem ja da ne postanem slučajno tatica. Ovo je dobra fora, ovo moram da kažem, samo da ovo što je kao izbacio muziku slučajna tatica, to je dobra fora, to mi se sviđa. Idem na bus, idem kod nje da joj razvalim gus, putujem ka njoj, prošlo pola sata, poneo sam kondom da ne postanem tata, prošlo pored šume i planine dve. Tako je, to mi se sviđa kako baka brine da ne postane tatica, lepo edukuje mlađu decu, to je dobro. Onda bih video, gole si se te, izlazim iz busa kad ono pao sneg, se mislim kako ću da joj ispomeram bubreg. Dolazim kod nje, ona palačinke pravi, ja gladan i jesam, ali hoću da ga stavim, Nutella mi u rukama, a se joj u brusu, sklanja palačinke i mažem. Da, ovdje me baka malo podsjeća bukvalno na seksualnog manijaka, pošto mu evo devojka tu nudi palačinke i da jede, lepo ga ugostila, a on je baja u fazonu, ajde bre pali bre, dođi vamo. Tako da to me sve malo podsjeća na nekog seksualnog manijaka koji je ono došao samo da ono ima seks sa njom, neće ni da jede, neće da priča, neće ništa, ali nebitno, ajde. Uzu, njam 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 se jezikom skidam, ustajem i krećem od pozadi da je kidam, Benny vidi, ajde mala viči kad te pucam, baka u prasi ćeš da skičiš. Rasturam flow, brate, nisam normalan, napalio sam ribu, hoće oralan, trudi se ona da ga tiho prima, ali teško kada uleće 20 santima. Sve jače i jače, drži me za si... Tekst je vrhunski, rime su ekstra, brate, mnogo dobro, bar meni lično se sviđa, ono prespešno, samo što ovo je sve jedna velika sprdnja, tako da zato neću da komentarišem kao klasično što radim, eto, samo ćemo da poslušamo je da dao sam eto neke komentare, tako da... Da verujem koliko se njišu, bližim se kraju, za kosu je vučen, kad ono osjetim da unutra nešto puče. Nadam se da nije to, kad ono vadim ga, bugla kondom, i sada sam siguran ja, da je postao tata. Slučajno tatica. Nadam se da nije to, kad ono vadim ga, bugla kondom, i sada sam siguran ja, da sam postao slučajno tatica. Aha, vrh. I to je bilo to, ljudi, poslušali smo ovu pesmu, ovo je bukvalno bila sprdnja od pesme i iskreno zato mi se i sviđa, zato što cela ova tema kao prvi seks sa devojkom i taj tekst i sve ovo presmešno. Samo se nadam da će baka da otkrije komu je taj sin i sa kojom devojkom je napravio to dete. Ja se nadam da ste vi uživali u ovoj reakciji, ako jeste, obavezno ostavite taj like. Svi koji ste novi, pretplatite se na kanal i to je to, a mi se onda vidimo u sljedećem videu. Ćao!